A mi o tome pričamo da imamo sistem u rukama, imamo franšizu u rukama koja vam 100% može garantovati da će doći do uspeha. A doći ćete do uspeha tako što ćete velikom broju ljudi pomoći da ovdje dođu do uspeha. A znate šta se u mrežnom marketingu računa? Jedino rezultati, zdrava mreža i novac koji dolazi zato što je MLM biznis najpošteniji sistem raspodele dobiti što postoji na svetu. To sam naučio pre 16,5 godina i zato mi se svideo i zato sam ostavio tradicionalni posao i zato sad radim ovo i zato mi ne pada na pamet nešto drugo da radim jer jeste najpošteniji biznis na svetu. I da vam ponovim, mi govorimo o ljudskim životima, mi govorimo o biznisu koji spasava ljudske živote, mi govorimo o biznisu koji spašava porodice, svetska ekonomska kriza je oko nas. Živimo i radimo trenutno uglavnom u državama, u eksocijalističkim državama, znači državama u tranziciji. Ogroman broj ljudi na minimumu i ispod minimuma egzistencije. Ogroman broj ljudi koji toliko su već umorni od tog tereta koji imaju na leđima da razmišljaju o samoubistvu. Raspadaju se porodice zbog neimaštine, zbog problema, zbog svega. Mi o tome pričamo, takva je odgovornost u rukama, takva je naša misija. I toliko je važno da razmišljiš o sebi, znači nisi samo ti. Imaš razloga zašto da budeš čvrst i zašto da radiš drugačije. Imaš razloga i moraš da ga vidiš i odlaganje ne sme da se toleriše jer to rade luzeri, to rade mediokriteti, to rade luzeri. Odlažu, ne priznaju, ne sagledavaju, plaču samo radi plakanja. Ok, plačem i ja nekada. Ali iz toga posle ga izvučem, jer boli nekada život. Ali se računa samo šta si posle toga uradio i dokle si došao. Ja se nadam da sam nešto uspeo da vam prenesem danas, da vas naučim. Evo je 10:31, 100 poslova vam još čeka, bio sam danima na putu. Ja vas pozdravljam, želim uspešan dan i ćao društvo. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai.